Knjiga proroka Sofonija 1. Reč gospodnja koja je došla Sofoniji, Kušijevom sinu, potomku Godolije, a Marije i Jezekije u vreme Amonovog sina Josije, cara Jude. Sud cele zemlje na dan gospodnji. Zbrisat ću, dokrećit ću sve sa lica zemlje, govori gospod. Dokrećit ću i čoveka i zver, dokrećit ću ptice s neba, ribe iz mora i pakosti sa sve pakosnima. Istrebit ću ljude sa lica zemlje, govori gospod. Podignut ću svoju ruku na Judu i na sav živalj Jerusalima. Istrebit ću sa ovog mesta valova ostatak i spomen na idolo pokloničke sveštenike s drugim sveštenicima, one što se pokrovima klanjaju vojsci nebeskoj, one koji se klanjaju i zaklinju gospodu, ali se zaklinju Molohu, one što se okreću od gospoda, one što ne traže gospoda i za njega ne pitaju. Tišina pred gospodom Bogom jer je blizu dan gospodnji. Spremio je gospod žrtvu, sazvao je goste svoje. A na dan gospodnje žrtve sudit ću glavare, careve sinove i sve koji nose odelo ću tuđinca. Kaznit ću sve koji toga dana preskaču preko praga, koji kuće svojih gospodara pune nasiljem i prevarom. Toga će se dana čuti, govori gospod, plač nevolje sa ribljih vrata, za pomaganje sa drugog kraja, i velika lomljava sa brda. Kukajte, o stanovnici Maktesa, jer gine sav narod koji trguje, bit će pobijeni svi koji mere srebro. U to vreme ću svetiljkama da pretražim Jerusalim, sudit ću narodu poleglom ko vino po talogu svome, koji u srcu svom govori, gospod ne čini dobro, a ni zlo ne čini. Blago će im plen postati i opustit će im kuće. Kuće će zidati, ali živeti u njima neće. Sadit će vinograde, ali vino njihovo neće piti. Blizu je veliki dan gospodnji. Blizu je i sve je bliži i bliži. Gorak je povik dana gospodnjeg i jedno viče ratnik. Taj dan će biti dan gneva, dan nevolje i stradanja, dan razaranja i pustošenja, dan mrklog mraka, dan oblaka i guste tame, dan truba i bojnog pokliča, nad gradovima utvrđenim, nad kulama visokim. Naneću bol ljudima, pa će ići kao da su slepi, jer su gospodu sagrešili. Prosuće se krv njihova kao prah i kao đubrivo njihove utrobe. Ni njihovo srebro, ni zlato njihovo neće moći da ih spase na dan gneva gospodnjeg. Plamen njegove revnosti proždraće svu zemlju, jer će sigurno i strašno dokrećiti sav živalj zemaljski.